Pa evo, to potvrđuje da je put do pravde jako težak i dugačak, ali ipak dostižan. Mislimo da je vrlo važno da se to desilo, da svi oni koji su radili zločine trebaju biti adekvatno kažnjeni za to što su radili. Ovo što mi donosimo u federaciji, pozitivne promjene, očito daju rezultata i u regionu i zbog toga nam je jako drago.